Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji je oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Stono teniseri Banata Ilija Majstorović i Uroš Gordić nalaze se na pripremama u Bahreinu. Veliko priznanje aktuelnom i četvorostrukom šampionu države u stonom tenisu Banatu ukazano je pozivom na pripremu u dalekom Bahreinu, na kojoj su otišli Ilija Majstorović i Uroš Gordić, standardni članovi reprezentativnih selekcija Srbije. Nadam se da će te pripreme pomoći ne samo njima, već i nama, pošto ćemo propustiti taj početni deo ovde u Zrenjaninu, koji će Banat organizovati od 16. jula, da ćemo se što bolje pripremiti i naravno videti sve lepote Bahreina, ipak je to jedna od najlepših zemalja na svetu. Svakako ova sjajna prilika za nas i da uživamo, ali i da dobro treniramo. Koliko će vam značiti trenizi sa ipak različitim igračima sa kojima se ipak retko srećete? Pa znači će nam sigurno mnogo, oni su realno po kvalitetu nešto loši od nas, ali treba to iskoristiti, tamo će biti mnogo igrača različitih kategorija, različitog kvaliteta, što treba iskoristiti, treba se privikavati i Eurocup koji nas očekuje početkom septembra, kao i prošle godine, treba da odigramo što bolje i da se pripremimo, to su igrači otprilike tako kvaliteta i to su ti različiti igrači koji su nama veoma bitni. Ovo je još samo jedan dokaz i da ste ti, Uroš, i svi vaši saigrači pravi šampioni 4 godine za redom. Iskoristili ste priliku da trenirate, a ne da se odmorite i naravno ono nagledno letovanje koje ste imali. Pa da, na letovanje se ide u četvrtak preko kluba. Zbog ovog Bahreina mi ne možemo da odemo na to letovanje. Pauza je bila predviđena do 16. jula, ali ova šansa se ne propušta. Naravno i sad finansijske neke naše strane, stvarno je, ljudi iz Bahreina, iz njihovog saveza su odlučili da nam pruže svu moguću podršku i finansijsku, sve troškove snose oni, što je stvarno sjajno u današnje vreme. Takva šansa se ne propušta. Jeste da ćemo imati možda neki manji odmor, ali opet ove godine očekujemo jaču ligu i jaču konkurenciju u našoj Superligi. Da bi bili ponovo prvi, moramo i bolje trenirati. Prvotimci ekipe iz grada na Begeju bit će sparing partneri reprezentativcima ove blisko istočne zemlje u naredne 3 nedelje. Pored treninga za njih će ovo putovanje biti u neku ruku i odmor posle naporne sezone. Tamo ćemo polako dižemo formu, imamo 20 dana da se pripremimo, posle opet naravno počinje pripreme ovde za Kup Evrope i naravno za Ligaški, da. Odmor je bio nešto kraći nego prethodnih sezona. Pa jeste, ovo je najkraći odmor do sada, ali šta da se radi, šta je tu je... Bitno je da se pripremimo što bolje, pošto smo videli ekipa Crvene zvezde se dosta pojačala, sad da li će ti igrači igrati play-offu ili neće, to nije na nama je da odradimo što bolje sve pripreme i da spremni uđemo u ligu. Banat je praktično namestio ekipu još po posljednjoj utakmici finala play-offa. Pa jeste, Banat uvek na vreme to sredi. Mislim da smo i sledeće godine dobra ekipa kao što smo bili i prošle i prethodnih godina i sigurno da ćemo i ove godine biti u borbi za titul. Početak priprema aktualnog šampiona iz grada na Begeju Banata zakazan je za prvu nedelju avgusta. Cilj je jasan. Osvajanje pete u zastupne titule u izuzetno jakoj konkurenciji ekipa pojačanih sa našim stonoteniserima koji igraju u inostranstvu.